da li će Miljana Kulić biti diskvalifikovana zbog ovakvog ponašanja. Komentari po društvenim mrežama su se usijali, a videoklip koji kruži TikTokom postao je viralan. Milica Kemez radi na dogradnju kose i Miljani Kulić kada radi na dogradnju kose kaže da je to izuzetno naporno zbog toga što miksi malo malo pa uzima cigaretu, malo malo pa spava, pa malo malo pa ispituje neke stvari koje nikako ne bi trebala da ispituje, kako je Zola, kako joj je mama, da li ima nekih novih vijesti. To je naravno strogo zabranjeno, a pravila moraju da se poštuju, to bi barem Miljana trebala da zna s obzirom da je skoro pa 10 godina u reality programu, ali dobro, svakoga nešto zanima, pa možda i malo i pita. Miljana Kulić ovoga puta izgleda pitala je Milicu kako je Zola, kako je mama, reci mi nešto, a ona je njoj odgovarala sa ne mogu ništa da ti kažem, pa onda je pitala Miksinju kako je Željko, da li je mama dobro, kako je Zola. Miljanu Kulić zanimalo je mnogo stvari, a javnost nakon ovog klipa naravno iskomentarisala je sve to na TikToku. Pa tako su komentari bili hitno i diskvalifikujte, ovo je za diskvalifikaciju, Miljana Kulić treba da bude izbačena iz reality programa i tako neki kažu čeka se diskvalifikacija Miljane Kulić. Šta će biti, to ćemo da ispratimo. Miljana Kulić je zaista jako zanimljiva i nekada, pa u većini slučajeva, i veliki šef i velika šefica progledaju kroz prste razno razne stvari koje je radila, nije smjela i davali su joj iznova i iznova šansu. Šta će biti u ovom slučaju, to ćemo svakako ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo i da vidimo da li će Miljana Kulić biti diskvalifikovana iz najgledanijeg reality programa Elita 8 ili će i dalje biti tu.